dobrodošli u novu epizodu. Danas imamo Beyblade Burst i krećemo. Idemo u Bejsandok. Ovo je druga epizoda. Ali dobro, možemo se krenuti. Nisam vidio da će da bude toliko velik. O, pa ipak jači imam udar. Znači, ja sam mislila da sam gotov. Sam napunio health. Da, nije strašno. Opet izjednače. Ljudi, opet je bilo izjednače. Hajde još jedan udarac. Pobjeda. Prva runda. Mogu da kupim nešto u šopu. Ja mislim. Vjerovatno, bolje da skupim pare. Naprimjer, za ovo. On kopio da skupljam za Valdreka, novog, ali mnogo će da treba. U ovoj epizodi ništa neće. Ajde sad igramo sa Rock Tower.
U prošloj epizodi ovog sam pobedio. I neću da se povedim sa Rock Tower. Nisam trebao s Rock Tower. Ovo se obal prije. Koliko mi je dužina? Super 100. Za malo da je puko. Sećam se. Health mi se puni, ali ništa. Za sljedeću epizodu igramo samo ovak. I sljedeću epizodu kupujemo nešto. Ušao. Verovatno. Ove. Za sredinu Beyblade. Šta je to zlatno? Ne verujem da će to zlatno tako. Ne izgleda mi baš naj. Sad ću da nadogradim druge Beyblade. Super. To je to, ljudi, od ove epizode. Ćao.